Bratine moje, prije nego što i počnemo, želim da vam pokažem jednu brutalnu stvar koju su mi poslala braća iz Vajčarka. Halo, dobro me slušajte. U pitanju je ni manje ni više nego, pazi, halo, Spartan tastatura, mehanička tastatura, najnovija tastatura, cijena za ovu tastaturu je smiješna, znači smiješna je s obzirom koji kvalitet dobijate. Ako mi slučajno neki šupak ne vjeruje, znači vidi ovo Burazmo, halo, pogledajte nje kako samo izgleda. Šta da kažem više, znači Burazmo, imate modova koliko hoćete, znači možete mijenjati do sutra. A sve potrebne linkove, brat moj, za ovu tastaturu ćete imati dole u deskripciji. Okej, ljudi moji, prvo ste čuli zvuk Discorda, jel tako? E pa tako je, logično da je tako, ali to nije slučajno. Danas ću da špioniram Impeta 24 sata u Bloxburgu. Vi odradite 3 sekunde challenge, znači morate da lajkujete ovaj video, da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce, ali naravno, razumije što se tiče odbrojavanja, nema više potrebe za tim, znači što je se odbrojalo, odbrojalo je se, braćo moja, dok sam ja vama rekao šta i kako, prošlo je 10 sekundi. Ko je uspio to da uradi, neka dole u komentarima brzinski napiše hashtag jesam i postoji mogućnost da neko od vas dobije srce na komentar. Uglavnom, kao što vidite, trenutno je pao mrak. Što je problem, moj brate? I da, trenutno, znači, moja kuća se uopšte ne nalazi preko puta Impetove. I to je s razlogom, razumiješ, da on ne zna uopšte da sam ja u igri, brat moj. A govori mi već 10 minuta, ajde što ne uđi da igramo ovo, ono, sve ćeš da vidiš, idem sad da se unmutam na Discordu, znači Buraz moj, pa da vidimo šta tu Impe radi, ovo ono, postavljat ću mu neka pitanja, ma vidjet ćete sve, znači, 3, 4, sad. Jesse, majmune. Halo, konju jedan, pa Jesse, nemate sat vremena, šta radiš? Ma evo, srao, mislim, razumiješ, nešto vam radio. Ma, moji me zvali majmune, jesi još u Bloxburgu, da ti meni reci? Jesam, de, ajde igramo, ajde, seri, ne mogu, Buraz moj, ne mogu života. Sad mi se baš igra, hajde, ulaz ovamo, nemoj. Igraj ti, bolan, ne mogu, bolan, nemoj me zajebav. Jel stvarno nećeš? Ajde, slušaj ovako, ajde da napravimo jedan dogovor, uđi za 10 minuta, pa da nemoj, ali da me više ne spopadaš, znači za 10 minuta, sam da odgledam nešto. Pa što radiš sad? Ma gledam nešto na YouTube-u, moj Buraz, gdje mi reci ovaj, gdje si ti sad, šta ti radiš u Bloxburgu, imao kakvi... Ne boli te briga, uđi pa ćeš vidjeti. Nemoj uđi pa ćeš vidjeti, znači reci mi imao kakvi dešavanja. Neću ništa reći, uđi pa ćeš vidjeti. Što? Što nećeš? Zato što neš da uđeš. Vidi šupka. Hajde, baj. Pa evo, slušaj, pa rekao sam tu za 10 minuta, da me ba pust da odgledam samo ovaj video. Hajde, ja ću za 10 minuta, sam da vidim nešto. Joj, braćo moja, joj, vidi ovu. Nisi vidio onaj video što sam snimao s govnetom onim. Joj, tačno, pa ne, pa nek si se snimio, ja da ti kažem. Ovo što budalo je, ja sam menio, ona igrica je baš za tebe. Koja igra ba? Ono gdje postaneš govno. Pa to sti... Tvoja prirodna igrica. Pa to je tvoja prirodna igrica, vidiš ti kako se ti samo pronaš u ulozi, moj brate. Pa jes ti se zadu, ono, mislim, razumiješ? Ne, šuti, gledaj tu. Vidi, oću, gledat ću. Kako da neću, šta radiš, gdje si? Jesi kod kući? Jesi kod kući? Jesam. Jesi joj? Ma lažeš, nisti. Znaš ti da ja imam mogućnosti tu i tu, ajde kažemo, sposobnost, Buraz moj, ovaj, da ja mogu tačno znat gdje je ko u kojem trenutku, u kojoj igrici, razumiješ? Ne, možeš, Edgar, da rekao. Hoćeš da sad ja kažem gdje si ti nalaziš? Hajde, ne, hajde. Ti se sad nalaziš u podrumu kuće. Nije tačno. Jel nije tačno? Nije tačno. A šta ako ti kažem da ti trenutno sviraš klavir? Na prvom spratu svoje kuće. Usralo te, konju jedan, usralo te. Šta me bo, pa bola, halo. A znaš da imam klavir i zato te i usralo. A budale, jed sad mene usralo. Pa ja bola, imam sposobnosti. Stani ovako, evo sad ću nešto drugo da radim, ne imat ćeš pogoditi. Haj. Hajde reći šta sad radim. Ja mislim da si ti trenutno sad na WC šulji. Znači ti jedeš govna, Buraz moj, koji inače. Joj, varaš se, nije tačno. Nije tačno, šta radiš, gdje me reci? Ono, da ti meni reći šta radim. Pa što ja znam, ajde rećemo, Buraz moj. Pa usralo me, bolam, pa usralo. Ma ja bi rekao da si ti sad legao. Gdje sam legao? Pa legu u krevet ovaj da spavaš, da nije tu. A joj, jel je dan? Da, gdje mi reci ovo, jel dan ili noć u Bloxburgu? Noć je, pa dobro, tako smo možda iskontu. Jaaaj.
Stani, stani, hoćeš nešto drugo da uradim? Pa ne znam šta ćeš uradit, moj brate, šta bi ti uradio? Ajde, ajde sad, da vidim ja, šta ćeš, pa, šta ja, radim sad. Ne mogu sad procijeniti, ne mogu sad kako da procijeniti. Ne mogu jednostavno, ma, ne mogu. Ma kako ne mogu? Teba, šut, hajde, usralo me, priznajem, burad. Evo ćeš li to gledat ili nećeš, pa, da igramo, prošlo već skoro 10 minuta. Nije ba prošlo 10 minuta, čekaj, evo puštam ponovo video. Ma jed ti govna, odo ja nešto ma, pametno da radim, ti hajde, gledaj hajde, to pa ćemo onda igrat hajde, zajedno. Pa šta ode rat? Šta ćeš rat? Hajde, neću treć pa ti pogodi. Da pogodim, jel? Ej, ja. Majmune, onaj jedan majmunski, ej, budaletino, jedna, pa ti kad bi čovječe znao, okej, okej, ti kad bi znao, buraz moj, šta se trenutno dešava, vidi šupka, vidi šupka, jao, ma nešto vam u video, jao, moj buraz, joj, šta sam sad vidio, sad ću ja dovolj, čekaj, moj ime zovu et mene za 3 minute, buraz. On je aman orš ugrada, ja ništa ovdje ne mogu da uradim, moje brate, ne već, aj barem da se malo bučni u bazenu, ma ja, joj, sam da ne naiđe, sam da ne naiđe, šupak, pa ja, halo, pa ja sam budala, pa ja trebam ići za njim, moje brate, pa ja ga trebam špionirat, bolam, bolam, jaj, moram ga ići straž, znači sad po gradu tamo, ali dok ja dođem do svog auta, godina će proći, hajde, hajde, konjinu ona jedna, jaj, vidi ovo sad, ljudi, pa autom nestade. Jebem te živote, jebem ti igricu i futbal, pa jel moguće ovo? Jel pa ja sam moram pješa ići njeg tražit ovako mrtav, pogledajte vi mene, ja sam slomljen od života. Hajde ne veze jebaj ga, šta je tu je, moje brate, sad ću ja da se unmutam da vidim, znači šta on radi, šupak, razumiješ, samo sekunda, braćo moje. Alo, halo, evo mene, evo mene moj brat, možda ulaz ne mogu, ima još 3 minute ovaj videa. Ima još 3, gdje si ti? Jesi kod kuće i dalje, jel da sviraš i dalje klavir ovom? Nisam kod kuće, nešto radim. Šta radiš? Gdje si? E boli te briga, hoćeš, sve te zanima, gdje hoćeš ući ili nećeš, majmu ne dan, ako hoćeš, ako niješ ne pitaj. Pa, čuj ako hoćeš, ako niješ ne pitaj, pa ušao bi ja moj buraz, ima ba problem. Ima problem. Kakav sad problem? Pa gledam video majmune. Ponovo me ovaj šupak ne čuje i ja ne znam zašto šapućim, ali jebi ga buraz moj, smislio sam jednu taktiku, halo, uzijet ću motorić, znači, halo, uzijet ću motorić iz pizzerije, halo, bolan, bolan, ima da mi olakša kretanje, sigurno, plus, razumiješ, znači, kamuflirat se, ono, obuć. Hej, kosači, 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 gotov video, impe, gotov video, buraz, ja odgledu, odgledu video. Hajde onda ulazi. Ma, gdje da ulazi? Aha, a gdje mi reci, jel igraš Bloxburga ili Adopt Me, a šta igraš? Bloxburga, kakvog Adopt Me, jesi ti normalan čovjek? Ja, pa otkud ja znam, moje brate, čuje sam ja normalan, jesi ti normalan šupak, jedan čas jedan dan igraš Bloxburg, čas drugi dan igraš Adopt Me, pa nemoj me zajebavat. Jo, impe buraz moj, neće ovo govno, neće, ne radi mi Roblox, brate. Šta ti ne radi sad Roblox? Ne radi, života mi ne radi, moj brat. Šta si radio pa ti ne radi? Po šta ja znam, evo nešto se sjebalo skroz, naskroz, moj burazer. Šta ću ti ja, hajde napravi to pa jedu, uđi. Oću, jao, šta sam vidio, jao. Joj, šta vidi? Šta sam vidio pa... Joj, ma nešto sam vidio vamo, moj brate. Joj, ima impe. De, hajde napravi to, molim. Hoću, napravit ću, neće buraz, ne znam šta da radi. Ne znam, šta ti radiš sad? Oj, šta radiš? Radim nešto, neki posao. Koji posao? Neću treći. A mogu li ja pogotovo, no opet, razumiješ, svoja umijeća ovu ono imam, razumiješ? Ne možeš jer ne znaš. Šta ne znam? Ajde se kladimo da radiš ovaj, prodaješ hamburgere i tu. Kako znaš? Čuj kako znam, bolo, pa IQ 6000, razumiješ? Ja mogu vidit kroz Discord, moj brate, pa ti nisi svjestan tog. Da ne pišiš možda na Discordu šta ja igram i šta radim. Piši na Discordu šta ti igraš, ali ne piši, razumiješ šta radiš, tu je problem. Hajde da se kladimo da je svanilo prije otprilike 2 minute, hoćemo se klad. Nije stvarno, pa dobro logično kad je davno bio mrak, ništa, ovdje ja sad izaći odavde, ovdje rat neki drugi posao, da vidim hoćeš pogoditi, baš me zanima. Čuj drugi posao, koji drugi posao šupčino na jedno? Pa neću treći. Pa ne moraš mi govorit moj brate, sam da ovaj ja nešto, joj problema sam veliko. Kakvim sad problema, evo me došao sam ovdje, sad ću ma to ja nešto za sebe vam ba nešto, joj neće ovaj nikako, neće impe ovaj Roblox nikako moj brate. Ma kad pojma nemaš, nek neće, volim je bila, ne znaš. Jer šupčino, odo vidit nešto na YouTube, neki video kako se napraviti.
Vid problema, imp error neki, brate. Neki kako error. Kako sad error? Error neki 4327 nešto, ne znam, blagi vez. Bilježi majmune jedan, šta 4327? De ozbiljno, dem pomozba da ovo napravimo, brate. Kako si ti pomoć? Ponovo sam se zaposlio, bratine moje, kako bi dobio ovaj skuterčić i on je negdje pobjegao, ali ja nemam pojma gdje je pobjegao, šupak onaj jedan, joj, da nije ovdje, nije dobro, znači idimo ovamo, on mora biti buraz moj ovdje kraj vode, bolan, jel kraj ove planine, pa evo, pa on je planinski čovjek, bolan, 100% je tu negdje, ugledao sam sam buraz kad je išao ovim pravcem, razumiješ, ali sad da li hoću ovamo ili hoću onamo, to ne bi znao reći, ali provjerit ćemo sve, ništa svi ne skirajte, da nije tu šupak. Joj, nije, ne vidim ga, nije, znači ovamo je sigurno je ovamo, moja braća. Hej, kosači! Nisam. Ne može ovo, brate. Ne može, jebote, mrva. Kako nikad te nije zezalo, sad te našlo zezati. Pa šta ću ja, moj bro, šta radiš ti ozbiljno sad? Neki posao radim, rekao sam da ti neću reći. Što mi nećeš reći? Devala, ne, slušaj, nemoj tu sjekru korist, uzmi neku drugu imp. Ha? Ma, što? Konju jedan, šta to radiš? Jel ti mene zezaš? Ma jok, bolan bura, znaš otkad sam ja u igrici? Aj, pa sad meni ide u glavu, kako ti sve znaš šta ja radim, dođi da trafim se. Ma, Marš, ovamo dođi, stani, ovamo dođi, majmune jedan, dođi ovam, usmrdio se čovjek. Stani, budalo. Kupaj se, budalo. Otišao bi se okupat, moj brate, bolan, ali sam te špionirao, razumiješ? Znaš otkad te špioniram, znači, ocinoć, znaš ono sinoć kad si svirao klavir? E, otad. A što me špioniraš? Šta je? Pa ja snimam video, moj brate. De, pozdravi, bratine. Lažeš? Da, i konj je jedan konjski. Ljudi moji, svi u komentare pišite hashtag Šone konj. Mrš konj je jedan. Halo ti s namom kanalu, ljudi moji, hashtag Impe Pičak, razumiješ? Kogod napiše hashtag Impe Pičak, dobit će sve... majmune, ona jedan majmunski, trebao sam ja tebe slušati da ti objasni, nemoj me prekida kad ja pričam. Ja sam trebao popravlu snimat 26 sata, razumiješ? Ali ne mogu buraz moj, razumiješ? Dodijalo. Eto ti jedna marka, idi se okupaj. Čuj, jedna marka, mrš upčino jedna, mrš konju ona jedan, odo se okupat, znači nema meni drugi. Idemo, dobar im, vidi motorče, ajmo nacrtu, odi vamo, znači nas dvojica nacrtu, ja. Evo ovdje, odavde, a? Hajde odatle, može. Do pizzerije, može. Može, 3, 4, sad. 4, sad. Šta je to im? E, ne ide to tvoje čudekolo, ma nema jo. Ugas se, stani. Ne ide, ne ide, ništa to tvoje čudo ne ide. Ne ide, jel ne ide? Nemoj impe, nemoj mrvati. Jel ne ide? Vidi, prestiže me šupa. Još sam te pustio do pola puta skoro došao i ovaj. E, šupčino, na jedno. Te mi reci sam jednu stvar. Pa volam, kako tebi nije dosadno sinoć bilo? Fuj! Pa, šta je bo? Fuj! Stani da ti kažem, halo, ev, neću više smrt, sad ću ići kupat. Kako tebi nije bilo dosadno, buraz moj, u ona doba, sinoć, da ti sjediš da sviraš klavir, jesi ti poludio, jesi ti normalan čovjek? Pa majmune učio, znaš da ono kad sviraš naučiš nove neke pjesme, pa učio neke. Ti učio, pa bolan ti nisi učio kad si u školu išao, a kamo da učiš ovdje u igrici? Jetek si mi ti učio, mrš konju jedan, nicu... E ljudi moji, dobro se ovo završi, vidi ovog šupka, halo, halo bolan. Šta je bilo? Eto. Haj vidimo se. Halo, ovamo dolaz, konju jedan, slone. A gdje mi reći što si mi dao permisiju, budaletina? Pa da si ideš kod mene okupat, moja kuća blizu. Kod tebe da si idemo okupat? E, vidi mene, budali. Jao, impe, ja krenuo prema tvojoj kući, bolan, ne prema svoju. Pa zato sam ti dao motor i sve majmune jedan, baš gdje ćeš tako? Ne, vezi, odo, lakše im se kod tvoje kuće okupat nego kod svoje, znači ono, doktorski, bratine. Usput, impe, znaš šta razmišljam? Taman dok ti dođeš do mene, ja mogu malo da, šta će ime? Mrš, šupčino, slušaj, halo. Da otpavaš? Ma kako da otpavam, sad ću ja tebi da prodam kuću. Sad ćeš da vidiš, jesu spreman? Jesu spreman impe? Ode bazenčić impe. Ma ne diraj! Neće bazenčić, evo znaš šta ću prodat. Evo, sve u bazenčić, ovoj neću impe, ovoj kad ti... To nemaš prodat. Jesi siguran? Samo stavi u inventori. Gledaj ovo impe. Halo? Mrš mojmu redan. Mrš sam! Prodalo se, burazeru. Jes, prodalo se. Halo, idi pogledaj auto, da li ga ima. Mislim ima tvog auta, ali nema onog golf auta. Majmo ne. Izvini buraz moj, halo, pare su pare. Vidim, 54.000.
pare su pare, ništa ste ne skira. Halo, konju jedan, brš napolje. Ma kako napolje, odao se okupat, pa ćemo onda posle nešto raditi. Ima, ima. Nema, prodao sam ja auto. Pa što ću ja, ajde ba, pare su pare, rekuj se. Izlaz napolje, bolo, od svoje privatnosti, šupčinu na jedan. Stani tu, stani. Hodi, jebi se, vidi. E tako, brš napolje. O, pedera, mene isra. Konju onaj, konjski. Brš majmune, više ne pričamo, da znaš.